pozorišno proleće i u jesen. Znamo svi zbog čega, ova epidemiološka situacija i pandemija poremetili su nam živote, ne samo pozorište, ali eto, uz sve mere, iskreno verujemo da će biti moguće, bit će nešto u skraćenom obimu, znači neće trajati kao što smo inače navikli da to traje 8 dana, ove godine će biti 5 dana, ali sam sigurna da će biti prava poslastica za sve ljubitelje pozorišta. Peto pozorišno proleće počinje 7. oktobra. Festival će otvoriti predstava Lepa Brena Project, Bitev teatar. Zatim će publika imati prilike da pogleda predstavu Travnička hronika u režiji Nikite Milivojevića, koja je rađena u koprodukciji Srpskog narodnog pozorišta i pozorišta u Somboru. Treća predstava na festivalu biće predstava Upotreba čoveka u režiji Borisa Liješevića. Zatim nam dolaze Vranjanci i pozorište Bora Stanković sa predstavom Nečista krv, koju je režirao Jug Đorđević, i u čast nagrađenih mi ćemo odigrati Dva viteza iz Verone u režiji Mije Knežević. To je što se tiče glavnog programa. Imat ćemo u okviru pratećeg programa neka javna čitanja u sinagogi, imat ćemo izložbu naše škole i Šapca za umetničke zanate, izložbu fotografija i radit ćemo program za decu, častit ćemo i one najmlađe, bit će odigrana dečija predstava za sve klince u vrtićima u Šapcu, da prosto i oni budu deo ovog pozorišnog proleća u jesen. Ono što je bitno da napomenem jeste da je zbog epidemiološke situacije i ukoliko naravno zdravstvena situacija i ova pandemija to dozvole, 7. oktobra kada počnemo festival morat ćemo i mi i publika da se pridržavamo svih mera. Znači, obavezno će biti maske, dezinfekcija, merenje temperature, sve ono što je u današnje vreme postalo normalno i naša svakodnevnica, i nažalost u prodaji će biti samo 90 karata. Cena pojedinačne karte je 1000 dinara, biletarnica počinje da radi u sredu 30. septembra, tako je, i radno vreme biletarnice biće od 11 do 13 i od 18 do 20 sati.